Osnovna škola Momčilo Živojinović u Mladenovcu. I krećemo kući, nismo uzeli medalju, ali ćemo sada obići Mladenovac dok oni ručkaju. Ja da pođem iz ove škole pa da vidimo u tom užem centru Mladenovca šta sve ima da se poseti. Gradi se i sa ove strane. Negde oko pola šest, evo i crkve, odmah uz školu, vidim kapija, da li je otvoreno. Zaključano. Idemo kroz centar, valjda je ovo centar. Mladenovac. Crkva iz ovog ugla. Nedelja je, pa nema mnogo saobraćaja. Mladenovac. Apoteke. Ajde, mi ćemo vamo desno. Tamo je kafana, valjda. A ovde vidimo lepo prema centru. Evo je stara mehana Kosmeh. Dole. Gde su moji učenici? Sveti Sava, car Konstantin. Ovo je lepo. Od despota do kralja. Centar za kulturu i turizam Mladenovac. Šumadijske metafore Mladenovac. Ulica je Vojvode Putnika. Izašli smo na drugi neki bulevar. Idemo u tu kafanu, u Kosmaj. Evo da ih malo reklamiramo. Juče smo tu bili i danas. Dobar pogled na Mladenovac. Baš te rade. Idemo unutra. Delegacija polazi za Niš. Evo nam je autobusa i da snimemo još neki kadar sa ove strane. Fudbalski savez opštine Mladenovac. Evo i on. Sve za ribolov. A evo i crkva iz ovog ugla. Izlazak iz Mladenovca. Lepo smo se proveli. Zelenila ima dosta. Halo! Ko će da svraći u McDonald's u plan ili ono, pa ćemo te posjetiti plan. Lepo čije, bre, halo! U svom slučaju za jedno otprilike, jer je sata najviše tri. Andrej, odi majka malo, da čuješ. Mladenovac. Ilija! Šta je ovo ovde?
Tržni centar. Tržni centar, šta je? I mi ćemo... Bravo! Bravo, bravo! Za Modašac. Dosta zelenila ima. Vjerovatno, ovde ništa. Aha, u daljini je još jedna crkva. Barem po znaku. A ovo je nekako predgrađe. Svuda pođi, kući dođi. Vraćamo se za Niš. Pozdrav iz Mladenovca.